Samo sad je težak vakat. Sad se šad ima svega i svačega. Nema više slogi, ljubavi. Merhametli duše da kaže, joj vala, hajmo kod te i te kone i šta ja znam. Ako te zovne ovim telefonom, otićeš joj. Ako ne zovne... Sad je kako ja hodam. Malo, ja, ono kao šepanje, jel da je? Šad je kakva sam ja bila, ja sam sad. Kažem, pa ovo drago malo. Hvala, drago malo. Jep. Nek se malo vatra je naložena, što je najbitnije. Eto, sad sam još malo razmišljati. Ovo oko baške, nekad naše nane što su... Kako je? Oko peći. Ej, svaka čela da se ima, ne znam ti šta. Se nala kaže isto onih dama. Udušio na bosanska osoba. Jes. Nema starine kakve nema. I tu ti je ponos. Našeg prijašnjeg života. Ovo sam se zronila uz ovo. Šta me briga? Evo švicarski. Da nije bilo, ne bi mogla samljati. Švicarska kava na bosanski način. Jeste, odmah ikone Hamide. Evo, pozdrav. Moja ikona Hamida i Šaban, njezin muž. To su bili naši kućni prijatelji, zato što ne si bro ovdje njima oko kuće sve što kaže i ponosim se. To su komšije, sad pa njih spominjati. Evo ova vatra loži se, gori. Gori ko luda, ko da je napolju minus. Da dobro, to je pa napolju sad. Ja, ugrijao ovo je nešto danas. Ja. Nije ko juče je bilo ružno vidjeti. Ja ovdje. Čini mi se sad čiji sunce. E, sad prevri kafa. I da bude bolje. Ako ne prevri, nije dobra kafa. Ključ paci, kako kafa? Ja, ključ. Malo da se digne ono. Eto, sad je ona kafa kako treba malo. Da ne bude malo. To za nadno, da ga bude malo. Jeste, i ona sad kada ovaj mi budemo pili, malo će stat. Malo. Pa će biti kafa, samo tako. Dobro. Ja brzo ide. Navikla je brzo. Hvala, opet. Hoćemo mlijek? Ja neću, ne znam za kolege. Niko. Znači svi crno. Aman. Aman. A ja ovo da slijedim. I ja volim crnu kafu. Imam je mlijeka do noće. Eto, a ja ću proći ovamo. Pa bolje da je ovdje. Samo će uzeti ovo veće tabure zato što ona meni odgovara. Evo ja ću ti kučit. Aj, hvala ti. Sloditel? Može malo. Evo ja ću baciti. Eto, nisam imala puno negra. Evo što se je zadesilo. Tamam, evo, Ado, Mirko i ja, i tebi jedna. Eto. Četiri. Ko da sam birala? Puna kuća nas. Jes, hvala Bog. Hvala drago malo. Danas smo došli malo, evo, pojačano sastavu, tako ne, da... Neko ste, pa joj, tebe, meni niko nije težak. Moja kuća uvijek bila otvorena. Pogotovo muž je bio, a joj sam. Mogu ja sazivati ikone, došle bi one. Ali reći, hoće ona da mi se snimamo, a da su došli samo ne moramo se snimati. One ne moraju se. Ja ne znam što se to boje. Ja sam pričala sa čerkom. I on kaže na meni, šta to ti mama? Rekao, samo ti mamu pusti. Jo, imam svoje žene. I mi je rekao, prva kamera da snimamo se. I to bauk nikakav. Nije. Pa jo, pričamo koji normalno. Ništa, isto. Ko da i nema kamere. Ona ti je volao ovo gor, kako na njoj ime što je radila. U školi. Joj, što je. Ja. Svaka je čast. Žena je desetka. Ocijen. Kako sam ja rekao? Žara. Žena je žara. Yes. Remiza je žara. Jes. A imate i selam od moje sestri zato što je ona isto gleda i kaže joj, blago tebe i ja. Kad imaš priliku i ovu što sam tamo što smo se snimala, a pogotovo danas što ste došli kod mene i eto. Sela mi ovo priliku i još jednu sestru. Odakle sestre? Gdje? Isto zli. Gdje je buvljao kunde stupine. I imam jednu Banović, ima došla u penziju. Eto, tako da sam i ja školu završila. Danas ne bila ovdje. Petra ovdje da završila, ono djevojčica je bila nas prije. Ne mora, znaš, ne mereš ti protiv sudbine, protiv... To na, mnogi kaže. Nema, to pravila. Ode, ja nisam slagao. Eto, je uzmirila se kuća cijela, vjerujem. A ko je samlio ka? Eto, pa ima i toga, jel tako šadi? Boga. Pa ja.
Što jeste? Ja šadi nispio ovakve. Malo da hladne, ja ne hvatam, čuvam jezik pa... A bolje, ja ne volim puno vrlo. Jer ako dopurim sad, nema priče više danas. Gotovo je da završi ti priče danas. Raskamotite se, Boga mi, i nemojte nimalo, ja kažem, za mene je svako dobro došao, a ja sam vas upoznala jedno tamo kad ste bili. Nemam riječi. Ali ste mnogo me unijeli toplinu u domove. Hvala. Ono istinita što kaže istina. Šta ćeš ti? Omladina gleda svoje. A nam sad povrati ova vaša što vi snimate. Nostalgija. Tako. Probudi se malo. Još da sam ja znala da svoje nene ostavim mangalu. Moja mati Slavnjević. Mi smo imali kod nene mangalu. Tako se kahva pila. I šta viš sad, žara ima okolo filđani. Ona vrela i dva sata kasnije. Tako. To je jedna bila milina. Jest. A bila je pekara preko, kad se izlazi od Slavnjevića odozgor, ne znam kako se ino zvala ona bogati, Hukić mesečni. I na, mene baš dio drahmetli pošali, idi nam Behka, kupi nam koju kiflu i mi ćemo skav. To je nama doček bio. Ali mi je djed bio pobožan. Radio je u pivnici, ali je rahmetli. Kod nje se i klanjalo i učilo. Očev otac. Materin. Materin. Od mamina. Aha, dobro, dobro. I uči petka, uči ponedeljka. Svi sjedamo. Ja sam učila, ja znam ono i sve to. I on, dok prouči, on i ja sam, mi svi šutimo. E onda prouči se na sureta i dova. Sve uči petka, uči ponedeljka. To je meni ostalo u mome sjećanju i danas da ono samo... I to je jedna vrsta odgoja bila. Jeste. I to je jedna vrsta odgoja. Jeste. Da se a nauči svoju... neko redu, disciplini. Uf. Ali uči se. Nauči se. Normalno. Ja sam provela dosti vremena u tom moje majke, u rodnom kraju Slavnjovićima. I ponosim se. I svima ponosim se što se tiče da ne nabrojam. Svi su što kaže, mrtvi sam i ostale ove dvije dajnice od dajđi žene. Ništa više, sve je to mrtvo. Imaju djeca, ovo dajeći. Spominjala si djecu, sinova ne imaš, a ako sam dobro izbrojao, nema. Dvije šćeri. Ja? Dvije šćeri, Mina i Dina. Dobro, rekao da nisam nikad pogriješio. Ja a unučari sam... koliko bih je? Imam, eno Ingor. Dva unuka. Četvero. Jeste, četvero. Moja Erna, moja Amna i Jusuf i Elvis. Ja samo kad kažem unuku, rekao, ljubi nena svoj najstariji. Ja te njeno to mene voliš, pa ako ti si prvi unuk, noš ako ono prvo dijete kad se rodi, a i unuk. Čuje se to ovako i kroz priče, ima to, znači prvi unuk ili unuče, ne mora biti unuk, može biti žensko, jel? Jest. Pa kaže. Dobro, ova kad se da rodi Erna, nakon to dva unuka mi i baš mene nesi zove, ja bila kod kone, kaže, hajde kući imam nešto da ti kažem, šta je? Kaže, Minka nam nosi Mina. Žensko dijete, ko mašala. Konačno, mašala, tako je bilo. I ja sam zadovoljna. Zadovoljna sam jednom i drugom, nemam riječ. A da li se taj unuk možda volio, možda je razlog što nisi imala sinova? Šta bi iskreno ti kažem, muž je volio. On je volio sina da je, ali Bog nije dao, bilo bi možda. Ne da i ne da, ne može. I ovaj, kad se našao, jeste, kad se našao ovaj unuk, on je sav sretan bio. Pa zato, pretpostavljam. Znate i hvala Bogu, vi ste što kao, ja znam da svaki muž voli muško dijete da mu se rodi, ali budi sretan, samo nek je ispravna i nek ti je Allah dao, evo. Jeste, jeste. Da li žensko, da li muško, nije bitno. Ali eno što ti Allah dadne, da li to bilo žensko, da li muško, što neko kaže, doložili su pred bolnicu, dole kaže, rodila se opet žensko, ne. Nemoj mi kaže ići kući. Ma šta nemoj mi ići kući? Nije samo žena što kaže, i ti si tu, muž. Kad se rodi sin, rodio se sin. A žensko dijete da znate da je milostivije. Nemojte me samo pogrešno shvatiti. Ne, to je blagoslov od Boga. To je, a ima slučaj, evo ja moram, ovo nisam ako pod kamerom pričao. To sam čuo iz priče. Imam tu priču, vezano i za mene, evo kad sam se ja rodio. Žena je bila, majka. Rodila je djevojčicu i niko ne dolazi po nju. Zašto kaže niko ne dolazi po te? Zato kaže što me ovo peto, šesto dijete žensko za redom. Hoće, kaže, svi muško. I veoma ružan primjer, ružna priča. Jeste.
tih godina, evo kad sam se ja rodio, znači je ta žena isto ležala. A to nije dobro. I kaže, ostala je da leži u bolnici, niko ne dolazi po nju, ljuti kao svi kod kuće. Što je veoma ono, ne možeš da vjeruješ da to postoji. Jer sad, kak, nakon svih tih godina, ja sam tu priču znao, kad krenem ovako i slušam priče, stvarno toga je bilo. I, pa čini se bude i sad, ali manje. Manje. Manje, a prije je bilo, baš je bilo. Prije je bilo otvorenije. Jeste. Ta, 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 ovo koje se rodilo. Ovo je bilo otvorenije. Žensko. Jednostavno odmah kažu. Pa moja svekrva rekla, to smijem rije javno. Ja rodila svoje Eminu. Znaš kako ti je bilo? Otišao mi ovaj djeber po sanitet. Po njemu ja sam mogla da oprostite dol na cestri od dijete. I najde mi kona, ona kaže, jel to ti kaže? Moje svekri govori, snahu boli, kaže, ma ne boli. Znaš što je mala bila prije stariji narod, neobrazovan, neškolovan. Pa sam sa svoje pet rodila prezadovoljna. Bila sam vrlo dobar učenik i ponosim se. I tako da se i moja kuna vratila i ona kaže, gdje bi ona da zovnem svog brata? I ona je zovnila, brat je njezin prije Fića bio. Sve je bilo drugog auta. E, ja pred gradinu našu dolazim u Tuzlu, ovaj sanitište trebao da dođe po mene. Tek ispred gradine. Eto koliko je to bilo. Ne sekirao se ona što mene boli, ali eto. To je bilo, ali to je i ona je možda kroz taj svoj život tu prošla. Zato što se je rađalo kod kuće djeca. Naučeno tako, ima i toga. Kod kuće je rađala djecu, jedino ovu za ovu zadnju, ona nju na carski. Rodila je u 39. godini. Ali ja sam svoju jedinu rodila kod kuće. To je po današnjim standardima neki nije to godin, isto velike godine po današnjim standardima, 39. Znaš što šadi, lijepa je bolnica, ja njima svaka čast. Ali dođeš, jednostavno ti trpiš neke bolove, niko ne zna što ti patiš. E kad je bilo, ja sam ti, ja neću ići u bolnicu. E kad je bilo gusto, budi muža, ustaje, kaže, ja sad zvonio navio da idemo do Kalesije, pa iz Kalesije pa za gradnju. Ej, rekao, sad te zvonio i zvonio. Pa šta ću sad? Ima, rekao, komšija, došao iz Banovića, ima auto. I tako je bilo. I moja sredina među vremenu rodi Kozvić. I ono je falo drugo malo. Da se nure. Tako je. Imam njih dvije da svačiji budu zdravi živi. Amin. I one meni. Amin. Samo sad je težak vakat. Sad se šad ima svega i svačega. Ne ima više slogi, ljubavi. Merhametli duše da kaže, joj vala, hajmo kod teg i te kone i šta ja znam, ako te zovne ovim telefonom, otićeš i ako ne zovne. Znaš kako sam sad, to ja shvatio, recimo kod vas primjer ovdje. Ako i nema, i komšiluke prazan, i sela su manja, i nema ti tog što ti kažeš merhametli, opet vas koji tako se osjećate i kojima to fali, nađete se ko što ste vi našli svoje udruženje, žene. Jesam. Jest da je išlo i preko te bolesti i ne daj Bože nikome i to, ali ima tih udruženja, generalno žena koji se druže samo radi druženja, nisu se sastavili radi bolesti. Pa znate šta? Ali našli ste se vi, merhameti duše. Jesmo. Pa to Hajraj, je to. Hajraj je organizovala to, nije mi krik, ono je bilo, kako da vam kažem, vi ste prolazili onda, to je bila mala jedna prostorija. Tu gdje tek se organizovala Hajraj baš, presence. I ovo, kasnije Seo Džofić je dao ono, dole gdje smo sad, i hvala mu, i njega što kaže, selam i bim pozdravljam kako hoće. I hvala mu na svemu, ustupio nam je, sad imamo tu, no šta, četvrta, ko što rekla ona žena, otuda iz Memića, bolesna, jako je ona bila bolesna. I nek je došla, već žena malo sa mnom sloba. S vama i dalje, dosta. Pa jeste, snimali ste vi nju. Aha, ne, bila je taj dan. Ja. Ona što je počela da plače. Ne, ona ti je druga. Kako ono njoj ime, zaboravila sam ja. A ovo ime Vlija ime. Nju je Hođinca dovezla sad ko se navode kad smo bili. I ona isto tamo kaže, meni je četvrtak. Vola bi da je svaki kaže da on četvrtak, ali nije. I tako da... Primijetili smo to. Primijetili smo onaj dan kad smo bili. Jer pozitiva. Upravo to. Meni negative ne treba. Nikome. A nikome, tačno. Nikome ne treba i
Mi evo gledamo i ove priče koje su malo teže karaktera, koje su humanitarno, znači oblike. Ne, gledaš da se napravi nešto pozitivno, da to, da se promijeni život tim ljudima, da to negativno postane pozitivno. Ako ćemo proći krajnjih i ne snimiti ili ne pokazati tu priču, onda smo to je to. Gori od mnogih. A znate šta, izvini Šadi, danas, ko to razumi, jednoj osobi starijoj, pa nisam ni ja sam 65 napunila 66. Nisu neke godine, ali teret je bio, što sam ja rodila, mene i teret sruši. Starijoj osobi, kad joj kažeš, gdje si, kako si? I progovoriš sa njom neku riječ. To je kod djeta kada daneš čokoladu, kada... Znači, obraduje se... Tako. Kažemo ko malo djete. E zato sam ja rekla, joko sam vaš ovaj program našla, tata Brodu. O Bože, rekao drogi. Nema čega nema. I baš to ono vrati, moje godina. Zar to nije jedna milina? Jeste. Pa braća, evo, nećemo mi reći samo tebe i nas, mlađe. I mi uživamo, koji slušamo. Koji smo zapamtili. Tako je. Kojima su nene ostale u tom sjećanju iz malih dana, pa ih nema više. Otišle pre selve. Jeste. I onda, kad to vidiš, joj, pa tačno je tako kad je bilo kao kod moje nene. Što bi taj osjećaj neki... A ja ću vam i ovo reći, ja imam baba, ali nije snaha zadovoljna jer je ona izgubila dijete i njoj su novinar dolazi. 97. godina. Pomislim da će sad tu, rekao, ako budim ko baba živila, rekao, ima da živi, ali da Bog da. Snimit ćemo. Dobro mi je, ba, svi. Ej, ako Bog, ali ona znala šta li kura, na pamet. Znači, vidiš, Hafiza. Na pamet. Hafiza bila znači. Ona ti je, nije što je moja baba, to je tako... Pedantna žena, to je tako. Ti kad dođeš njoj, eto sa snaha jer riječemo služi. Ona miriši. Da. Staro, ali miriši. E zato ja kažem, moja droga baba dok je živa, još ako bude da mi je da idem da posjetim, pa Bože moj. Ništa, ako je genetika takva, riskiraj se. Vidimo se za 30 godina opet. Ne vjerujem Šadi. Prema mome, dobro. Nije u mene neka bolest sad, ja imam i pritisak, imam i srce što kaže i ono mi je prošireno, pijem ujutru i na večer tablete, a imam osteoporozu i artritis, to ti je bolest neizlječiva. I tako su mi rekli. E sad ja se trudim makar samo da ja budem na nogama, ne da mi bude, ja padnem. Šta bi ja narode, ja, eto me najviše strao. Mi smo svoju majku služila i... Kod mene je bila i u bolnici, tako da i kod mene ovdje i umrla. Pružila sam što sam mogla i jedan blagoslov mi je dala, da Bog da ti Bog dragi je dao, ko kad kiša pada. Ne treba mi bolje od ovdje. Eto. Kolega, dobra kava. Ha? Nerko je zadovoljno. Ko švicarska? Ja moram pohvaliti, znači, kavu i domaćicu, a i... Hvala Šali, hvala. Ovdje vidim, ovdje da vidim hljev izgoreće. Da ne zagori hljev, dobro si. E, moram joj da uđi okrenim korice pa će bit domaćici izgorio obraz. Jel' tako? Ermin, imam se za ove Ermina. Ja sam Nermin. Nermin? Da. Pa polio po ime i to. Pa bolje Nermin nego Ermin. Nekako mi Ermin. Pa okrenjen Ermin. Jes, baš tako. Jel' super kada sam bila okretala moj ljep. Sve ide što kaže po planu. I ovo je skuhana. Hoćem sve da snimi, nekada snimiti. Mislim da sam imao šta snimiti. Nije zagorio. Ma kakav, isto kada sam sjedla pored njega. Samo ja polako vatru kad... Vidio sam ja da ti održavaš, nije ona jaka vatra. Da, nešto mi se ovo gori ko ludo. Kaži, ja sam vidio. Dar bi izgorio obraz. Izgori, lijep sada si ispeća, ostane unutra, ne peče. Tako je. Moraš praktikovat, moraš biti domaćica. Ako nisi domaćica, kad zgori obraz, što kaže, onda ti se vam stidi. Kako ja, brate, mili drogi. Ipak će gledat narod. Aj, ne gledam moja šći, malo me znaš kritikuje što sam ja da ja televizijam. Ka nemoj Bona, ja bila u hajatu prvi. Bola ne bi onda sa ti kamere tvoje. Joj se osjećala isto kada nisu kamere. Jednostavno ne misliš na to. I onda si slobodan. Fokusirajte se na ono što pričaš i... Selam za Behinu, čerku.
Znači, evo... Za oba dvije, za Minu, Edinu. Ali ova što je kritikovala. Ova što je kritikovala Edina, znači, evo imat će da vidi. I da vidim, hoće li imat pohval. Imat će šta da vidi. Ako bude. Ako napravit ćemo. Uz ovakve, od tata brode, ove, kamerman, i kamerman Šadi, i Odo, ja im želim osrca, dug život, amen, lijepo zdravlje. I svima nam. I dosti, dosti da ovakvi snimi, da narod razveseli. Ne da tuge, nama treba da se razveseli. Sve je prolazno. Jeste. Život prođe. Danas nas ima, sutra nas ima. Kaže umru, pa umru, normalno umru. Srce kad... Nekvar ostane priča. Tako je. Nekvar ostane priča iza nas. Tako šadi. A vidiš ovo tako već. Ovo sam dobila uz ovu seću. Moram da kažem od Hadžije bola. Vidiš se da je zin. Od Hadžije bola ne bio, kaže meni moj rahmetli. Vidiš ti, kaže, tebi je Hadžija dao srce. Pa reko, srce mi je Hadžija dao, nek imao, pa hajde. Ej, ima to tamo pravi. Pa ja, što jest, jest. Ništa. Bila sam ja, ovo sreće ne mogu da unesem. Znači, sreće, kao onaj, govorena srce je gratis. Normalno. Malo šale, hajde, nije na odmet. Još nisam potužao. Nisam. Ja ne čekao da ohladi. Ne mogu, ja ne volim bravo. I ja. I ono da ovako skaf. Zato kolega, kolega nju. I ona. Pa dobro. Dobro, voli. Neće vas kafu možda, ja ću poslije. Dobro, i ja ću poslije kad i vi, hajde. Kako mi je lijepo rumenio, oj kada sam sjedla. Nisu nirko. Nisu. Negro, nirko, negro. A ste svi. Hvala. Nemam riječi. Hija, čija je nutma? Moja. Ja pitam. Bila je nutma i u nijemom tam kriku i ko se nade. Jel tvoja bila? Jeste, nisam, nije mi ja nada okusija nimala, ne znam jesu. Nisam, nija. Ja baš kažem, dete reka uzmite. A, evo prilike. Eto prilike. Evo prilike. Da se popravi. Znači, a, do... I drago mi je, Boga mi je. Nutma uzvraća udarac, znači. Znaš šta, džaba vama sad, ja znam imaju koloči, imaju torte, sve to. Ali prijašnja jela naružica, ona, pa možete mi rijet. Baklava je. Ima i baklava, ima halvuše. Aha. Halvuše, ali nisam ja, hoću rekao nutmu. Ima ti je starije presnac slatki, presnac slani. Punjović desert. I se vdiđao se zove u stvari ovaj što je slatki, on ide i sa pekom. I to je dobro. I oni skoro i bez kori, kako se zove? Sa jufkom. To je bolje jufku, jednu malu, ili ako neko hoće kuponu. I zamiješiš kajmaka i... Pekmezne gurabije. Oh, gurabije, prela sam negdje skoro. Nije niko znao ko mene mati. Kajem se što nisam to zapamtila. Što je tu? Ja, ne može sve, ne može sve čovjek. Ali eto, opet ipak si... Dobro, ko njih nije bilo recepta, ko njih je odokativno bilo. Ali kad ovaj što napravim sad, nisam mala kad ovaj... Da znate samo kad ovaj kakav može se napraviti. Tepsija 36, ja sam pravila ovdje jednoj koni. Se mnogi pitali, ko je to pravio? Kad oni rekao da sam ja. Žuti se nutma, baš domaće izgledali. Ovo se domaća. Kad je bilo ko se nade, znao šta mi je veli koni, one moj prijateljice. Nisu ovo domaća, ja rekao, ovo su vam domaća, ja, ali rekao, nisu kodove kone, da sam od nje donijela, rekao, ne. Možda su bila ne bijele koke. Ne, nisu bile, nego... Mala žena to daje da bi bolje nosila. Pa mi je to. Crvene kokoši. Da, da, da. A ove kokoši hodaju kad nice moje kune. Salami mi je pun. Dobro, dobro. Jučer idem, haj se skrijenju, rekao nemoj živa. Bila ovo je znači od živičača. Jeste. Mislim da će biti dobro, nisam nija probala ni vidla. Odlično. Evo je, što se prolađale haljne. Odem u rijeku i staviš neko drvo, daska, ne znam ti šta. I pravila sa rijeka, bila čista ko suza. O dana, sve se navelo ono što ne valja u rijeku. To je jedna uspomena. Ko je pravio, kažeš to? Moj otac rahmetli. Pa znači ima njoj... Ejho! Hajde, 60-70 godina. Ima. I kad je bilo sad, kad mi je mat to preselila, ja sam ovo uzela ovo, bila nam je i pegla na žar, ali neko nam je ukrao tam dok se... Ejo! Na žar, baš ono na žar. A ovo ja volim, i jedino da mi je malo je ko prefarvat onim bezbojnim. Ali evo, ništa njoj ne fali. Tu ti je ta starina naša. Šta je ona veša oprava? Uf!
Da ne pričam. Koji vodenica? Što je njela? Šta je izlupala? Šta je izlupala već? A što je? Ja, iza tvojih leđa. Ovo je moja familija. Ovo je nešto, ovo je bogatstvo neko. Ovo je moj unuk i njegova ova djevojka što je bio s njom. E, to je moj muž Rahmetli. E, ovo je od te godine će umrijeti u Modina, moja džemper i pantole. I eto, hvala Bogu, ostala je uspomen. I oženio mi se ovaj drugi unuk i on nama govore, nemoj ti ići kući meni sestri. Šta li sad pita? A oni dok nisu radili tri rama, jedan meni, jedan Erni, jedan Emini, to su čirke. Hajde, kaže, sad možete ići. Svaka slika uspomenu ima. A on je imao žel dok je bio živ da to ovako nešto napravi, nije uspio. E, to je moja unuka, ovo Erna. I ovo je moj unuk i moja unuka, eto je tu, evo je ovdje sa djedom. Eh, i ovo je te godine kad je bolestan bio, on je nju volio, jako ona kaže. On kaže, onaj meni kaže, zamijenila moje jedini. A ovo je od moje Mine snaha, Selma. Puno je Selma Minena bila u bolnici, došla je. Dobro je, hvala Bogu, i eto. To su te sve uspomeni, vidiš nos, vidiš mene sa njim. Vi ste u sredini? Jesam. Srce? Jest. Napravo su srce ovdje. A to su oni, ba, ne bih to ja znala sastaviti. Tako je to šadi. Svaka slika uspomenu ima. E, ovo nam je Gorunjeviša drvan i od taj kamin što je on pravio. Rahmetli. To ti je to. Tako ti je to. Lijepe uspomenu. Mogu te koštat. Mogu te koštat sa drvan. Joj, šta mi kažu dole kad sam ja ležala u bolnici. E, sad kad izađeš kući, doćemo da te pokrivamo sa drvan. Samo nemoj ti se penjat na ljestve. E, nikad više. Jesi tako rekli? Ja. Nikad više ne smije se na tabure kad treba zaovise ovu da stavim, mogu ovu nekako, ali ovu ne mogu dole. Ne smije. Bolje je. Samo ti pas. Strah me. Gotovo je. Što je bilo, bilo. Eto, kod mene je bunarija, volite s kajmakom. I to mlada, ma još jedno. Vidiš na paki, čijaj na paki. Boga mi, nisam se nadala da će biti, da vi okusite, ali eto tu na paki. Sad će vama peći kajmak, ko voli kajmak, on ne voli. Ja volim. Behija, kod tebe se ima šta snimat, čini se dan čitav ovdje. Biće što na melji. A nije što ti melješ, nego što mi možemo lijepo teme napraviti. Hvala. A to mi i volimo, znači kad hvala. Su sagovornici. Hvala. Riječiti. Hvala. Baš ono riječiti. Visoko vam hvala. A hajdi riječiti, nego što su vješti, gledaj, kuhinje. Ja sam se oznojio, znači, samo da napomenem zbog Behine kuhinje. Zato što je topla peć, devetka, ona svaka, grije. Svaka, a ima i toga. Pa ona grije, bolje va, nek nečije grijanje. Ma šta će mi grijanje? Ja, zadovoljna. Amin. Behija, kad smo došli i sjeli, prvo sam te pitao kako si. A evo sada te pitam za kraj. Behija, kako si sad? Sad ne može biti bolje. Unijeli ste mi pozitivu, unijeli ste mi radost u moju kuću. Ovo je za mene doživljaj. Hvala ti. I još jedna uči petka. Jeli? A mami, ora bi to jedna milina. Da si živa i zdrava. I vi. Hvala ti na svemu. Da živite ako budo 105 po opet. Pa u zdravlju i rahatluku sa svojom familijom, porodicama. I želim vam sve najbolje osjeća. Tako smo se upravići našali. Znači, vidimo se mi uskoro, nećemo mi čekati 30 godina. A neće bi živa. Nemoj tako, niko ne zna. Ma kaka, moja mati umrla u 71. tek uzela. I nema šta od toga. Zdravlje govori sve. Ali ja se borim. Ja boriš. Da nisam tamo u nijemom kriku. 2 godine ovo moram reći. Da sam samo plakala, potuljena ovako bila. Plakala, ni da izađem, ni da mi ko dođe. Pa Bože, rekao, šta da radim? I ošla sam kod jedne žene, hajde, mogu ja to reći, to je prije se izdjevala strava. I od tada ja sam, hvala Allahu milom, krenula, evo me. Behija, ćeš poselamiti, pozdraviti. Selamim sav narod Bosne i Hercegovine i vašu tata Bradu televiziju, koju treba mnogi da gleda i da vas pozove, ništa nije strašno, ispričate svoj nekakav doživljaj ili djetinjstvo i šta ja znam da. I selam im eto svoje šćerke i unučad i vašu porodicu. Hvala ti. A posebno vas. Živa i zdravo. Eto, želim vam sve najbolje. Hvala ti. Ja dosta? Ne možete hater? Ma neću. Odo, i tebi, odo, drago mi je što si ti došao, a naš novi ovaj
Nisam njega upoznala, a ovu dvojicu sam upoznala. Stari, novi. Stari, novi. Super je on, super. Dvije godine smo mi već. Znaš da ste lijepa ekipa, Ostrovica. Jeste Bogem. Nastavite samo ovako. Idete naprijed. Eto ga. Idemo naprijed. Ado. Sve najbolje, poštovani gledalci, šta da kažem. Ostanite dalje uz Tata Vrata televiziju za još mnogo lijepih, zanimljivih priča. Drugačijim ispričanim. Behi se sviđa, pa... Meni se sviđa. Ne moram ja hvaliti, o tako bi. Ne, ne. Ja, presretna. Ko što rekla ona, da kaže svaki četvrtak, svaki dan četvrtak, ja i vi, meni ste unijeli toplotu bolje nego da sam danas bila u tom udruženju ili kod Ševali. Evo. A obzirom da je četvrtak danas. A, i četvrtak. Znači, sve se poklop. Sve nekako. Hoće nam se sa Kalesijom i četvrtkom. Jasno. Yes. I ovo sad, nemojte da jedete, idete i... Čeka vas gotova. I orosite ovako ko ja. Ostala je upamćena rečenica. Jel da? Da. Ženje, definitivno. U Kalesiju ne dolazi puno stomaka. Rekao ja da. Presrebrnik ne pjeva, a u Kalesiji nemoj doći sit. Nikako. Na tebe ono pjesmu, kako ono oni pjevali luže, oni dol. Kale, oj, ne mogu da sjetim. Kalesija, ono, pjesma. Ne merim sada nam, pa ne. Naša pjesma opjevana u Kalesiji. Jo, prije nisam volila Kalesiju, a sad je volim. Aha. Sad je volim. Još kad čujem, pjesme se opjevaju. Kad je bilo Kalesijsko ljeto, bila Hasi Bagić, ona je meni srce napunila sa svojom pjesmom. I bilo im je još. Nemam riječi. Eto. Sve vam najbolje želim. Hvala ti puno. I želim vam sretan put da s Hajrom obavite što treba i dođete svojim kućama. Amin. Ako Amin. Budu. Šta više reći? To je to. Sretno. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Vrada Team.